Sputnik Radio, snaga naroda. Jedna je Srbija. Radio koji smo najduže čekali. Snaga naroda.rs Kontraspin. Poštovani slušalci, dobro jutro. Slušajte novo izdanje emisije Kontraspin. Ja sam Milan Milenković i sa mojom Draganom Kukrić sa vama sam do 13 časova. Naravno, kao što smo uobičajili, razgovarat ćemo o raznim lupetanjima u našem medijskom prostoru, o tome šta naši mediji žele da vi mislite o stvarima. Sa vama smo ponovno za 10 minuta i idemo na muzičku pauzu. Kontraspin. Poštovani slušalci, još jednom dobro jutro. Počinjemo ovog puta zaista Kontraspin. U našem medijskom prostoru trče nevjerojatne stvari. Recimo, a to se nekad zvalo glajšlajtovanje, ono, kad se pegla nešto, javno mnjenje, ovo je strašno što se dešava. Znači, Zoranu Mihajlović, te vidite, daje 10 izjava dnevno. Između ostalog, dao je izjavu sa kojom se ja načelno slažem potpuno, da je Demokratska stranka opljačkala Srbiju. To je tačno. Međutim, EPS je opljačkao građane Srbije također za vreme njenog ministrovanja. Ja bih volio da čuje šta ona ima o tome da kaže, a ne o Demokratskoj stranci. Jer ona nije ministar za odnose sa Demokratskom strankom, nego je ministar energetike. To je zaboravila u nekom trenutku. Tako da, neka se Demokratskom strankom, neka napravi ministarstvo za obračun sa Demokratskom strankom, kancelariju za odnose sa Demokratskom strankom, šta god hoće. Ali Zorana Mihajlović ne treba se bavi Demokratskom strankom, nego treba da se bavi energetikom. Inače, pošto smo opljačkani na računima za struju, preporučujem Zorani Mihajlović da nešto uradi tim povodom. Danima su vrdali, danima su pokušali, kao možda je bilo, možda nije bilo, istražit ćemo, vidjet ćemo, ovo ono, pa se na kraju, jeli, nisu imali gde, pa su priznali, sad će istražiti ko je kriv. Možda je neko kriv na nižoj poziciji, u nekoj agenciji, ne znam nija gde, u nekom obračunskom centru, nemam pojma gde je neko kriv, ali tačno znam ko je odgovoran. Znači, treba razdvojiti pitanje krivice od pitanja odgovornosti. Zorana Mihajlović možda nije kriva što su računi takvi, ali jeste odgovorna što su računi takvi. A nije odgovorna za priču o Demokratskoj stranci. To nije njen resor. Njene izjave koje dobijaju sve više renesansni karakter, znači, kao ono, nema toga što ona ne zna, događaj u kome ona nije očevidac, sve zna, svime se bavi, samo joj je promaklo ovo što nije smelo da joj promakne. Nije joj promaklo mnogo toga, ali baš ono što u njenom resoru joj je promaklo. Tako da je to jedan lep primjer kako se bez ikakve odgovornosti vodi politika u Srbiji. Bez ikakve odgovornosti se vodi politika u Srbiji. Niko ni za šta odgovora nije. Svi se u sve razumeju, niko ni za što odgovoran. To je najlepši, najudobniji način da se vodi politika. Tako bi moja baba znala da vodi politiku i baba moje babe bi tako znala da vodi politiku bez ikakvih problema. Radiš šta hoćeš, praviš cirkus kakav hoćeš, a kad ti, znaš, zakuca neko na vrata, kaže, bre, šta si ovo radio, a ti kao, po, ispitaću ko je kriv za to. Oni ministri po svetu koji daju ostavke zato što kasni voz, ili zato što, pa nije ni on vozio lokomotivu, pa zakasnio, nego se osjeća odgovornim što je to njegov resor. Dokaz koliko se, evo, eklatantan što kaže dokaz, koliko se u Srbiji sa malo odgovornosti vodi politika. Sa nevjerojatno malo odgovornosti se vodi politika. Zorana Mihajlović očigledno misli da je više odgovorna za odnose sa Demokratskom strankom nego za resor. To može traje čitav uređaj u večnost. Čita uređa u večnost može da traje. Njoj se pridružuje poslovično zanimljivi i, kako bi rekao, intelektualno superiorni Marko Đurić, savjetnik predsjednika Nikolića, koji kaže EU nije dogma, već interes. Treba biti savjetnik predsjednika da se okaže. To običan čovjek ne može kaže.
Kakav je to interes? Marko Đurić se ne osjeća obavezni da objasni šta je interes, da potkrepi to nekom statistikom, nekim primerima. Rumunije, Bugarske, ne znam ja, Čamaratunge, uopšte nije važno. Marko Đurić bi recimo mogao da objasni kakav je to interes. Navodno, taj interes je u tome da će naše institucije ojačati. U redu, sad moram da vas pitam ovako. Ako ste toliko pametni i sposobni, zašto sami ne ojačate institucije? Zašto vam treba Sajbija? To kažu Turci, mi kažemo Staralac. Pa zar je moguće da vi tako lepi, sa kravaticama, lepo počišani, puni ko brod, u svojim Audijima, sa svojim obezbeđenjima, ne znate napraviti institucije? Nego treba dođe ko Štefan File da vam pravi institucije ovde. Ovo je priznanje nemoći da se napravi institucije. Znači, bez Evrope ne možemo napraviti institucije. Pa šta nam onda pričate između ovakvih izjava? Mi ćemo ovo, mi smo ono. Mi ćemo ovo, mi smo ono. O čemu se radi? Zašto ne biste onda sami napravili institucije kad ste tako sposobni? Ako niste sposobni napraviti institucije, šta ćete na vlasti? Šta će još biti korist od Evropske unije? Uticaj Srbije u regionu će biti povećan. Šta to znači? Šta to znači? Jedna besmislica potpuna. I šta? Čime ćemo to meriti? Postoji Šubler za uticaj. Nonius, šta postoji za merenje tog uticaja? Reč Marka Đurića je merenje uticaja. Izaći će na televiziju pa će reći porasto nam je uticaj u regionu. I reći će majke mi i to je to. To je dokaz. To je dokaz. I naravno treći razlog koji je kakav interes Srbije da bi se čuo njen glas u evropskim razmerama. Ko te sprečava danas da ti se čuje glas? Pristali ste da umesto vas govori Nemačka, Brisel, Amerika i šta sad mislite? Kad uđete u Evropsku uniju, oni neće govoriti umesto vas. Vi ćete sada progovorite naglo, po peti put osvešćeni, počet ćete samosvesno i samosvojno da vodite politiku. E, moj gospodine Đuriću, kaže, posle ove tačke reforme ulaze u ubrzanu fazu u kojoj je njihov tok i ishod poznat. Ma nije moguće. Zatim kaže, a ishod jeste punopravno članstvo Srbije u Europskoj uniji. Fantastično. Fantastično. Zatim kaže, Srbija u tom međuperiodu praktično jeste u statusu pridruženog člana Europske unije. Pridruženi član Europske unije. Status pridruženog člana Europske unije. Pa da li je moguće da ovo neko izgovara i da još dobija medijski prostor da za ove priče? Eto, ovo je samo primjer kako žimi keva i to tako će da bude i slične stvari. Šta znači pridruženi član Europske unije? To bi mnogo volao da znam. Taj pojam nikad do sad nisam čuo i mnogo bi ovo mi se objasni koja su to prava pridruženog člana Europske unije. To mi liči kao posmatrač na kongresu. Šta to znači? Uopšte ne postoji taj pojam, znači ne postoji pojam pridruženog člana Europske unije. To je Đurić kao veliki teoretičar izvanredno osmislio taj pojam. Još kad bi ga objasnio, pa da se smejemo još malo, mislim, ovo je nešto što je sad, Srbija će naravno i dalje napredovati u tom procesu, eto još jedna mudra rečenica, kako bi drugačije moglo bude, jer svojom veličinom i privrednim i ljudskim potencijalima može da doprinese da se ceo region brže integriše u okvir Europske unije. Mi smo mislili da naša veličina, koja je sve manja, i privredni i ljudski potencijali treba služe nama, a ne bržoj integraciji regiona u Evropsku uniju. Šta nas briga da li će se region integrisati u Evropsku uniju? Šta to, dokle ćemo, podmećemo leđa za druge? Ne možemo sebi da priskrbimo leba svaki dan, ali nama teže za region nego za nas same. Da li će se, ja isto tako ujutru kad ustanem, kažem, da li će se region brže integrisati u Europsku uniju ili neće? To mi je najveća briga u životu. Ne, nego mi je briga kako naranim četvoro dece, baš me briga i za Europsku uniju i za region i za sve te stvari. Ovo je što je Marko Đurić radio. Izuzetan primer praznoslovlja, prazne priče, jedne, usuđujem se, kažem, nepametne priče. Nešto što ne znači ništa. Prosto ne znači ništa. Ovo je mogao preskoči potpuno da ispriča, jer ove gotove i opšte fraze više govore o Marku Đuriću nego o Evropskoj uniji i o Srbiji.
Marko Đurić je živo obrukao ovakvom pričom. To je nešto što ja, eto, ne mogu da razumem. Pritom, Štefan File, naš osvedočeni prijatelj, ili imaš ono prijatelju, prijatelju, Dragana, nemaš ono Dramba, Srbiji tek predstoje brojni izazovi, kaže, na putu evropskih integracija. Treba proći kroz Minsko polje. Sama Evropska unija kaže onog trenutka kad neka zemlja postane kandidat, postaje naš rob. A nemoj puštati, mislim, samo. kažu da zemlja koja je kandidat postaje rob Evropske unije. I to vjerojatno jeste tako. Onda mogu da je mese ko glinu. Ta zemlja pristaje na sve i svašta. Ne zato što ti narodi žele da pristanu na sve i svašta. Ne zato što ljudi vide korist od Evropske unije. Nego zato što su te elite u tim zemljama koje su kandidati i postavljene od Evropske unije. I rade u interesu Brisela i Vašingtona. Uopšte ne rade u interesu svog naroda. Evropska unija je nemoguća onog trenutka kad bi se narodi pitali o tome. Vi imate samo jedan referendum o ulasku u Evropsku uniju. Taj referendum se u nekim zemljama ponavljao više puta. Mislim da je bilo pitanje Irska da se više puta ponavljao, ne znam, kako se kaže, Island i tako dalje. To se ponavlja sve do onog trenutka dok zemlja ne uđe u Evropsku uniju. Ponavlja se svake godine. Od kad uđe, više nema referenduma. To je poslednji referendum. Ušli ste i doviđenja, što kaže, dala baba dinar duđe u kolo, dala bi pet izađe, ali ne može. Tako i ovo. Evropska unija je kolonijalistička tvorevina, neokolonijalistička tvorevina, koja ima za cilj da sisa istočne zemlje u korist centralnih zemalja i starih zemalja Evropske unije. Međutim, kako je otanjilo i one centralne, odnosno stare članice Evropske unije, počinju međusobno da prazne jedna drugu. Jer vide da ne može više se isisava iz istoka dovoljno i počinje, sad što kaže, mala bara mnogo krokodila, morat će neki krokodili da postradaju u ovoj igri. Evropska unija će se, prilično sam siguran, to raspasti u narednih 10 godina, ako se i ne raspadne, doći će do bitnog preoblikovanja Evropske unije. Jer to je jedna, pre svega, nedemokratska tvorevina u kojoj i oni sami koji odlučuje unutar Evropske unije ni od koga nisu birani. To je jedna samoizbirljiva elita koja radi šta hoće, koja ima ogromne troškove. To je najskuplja administracija na svetu. Srbija, a to vešto krije od nas, naši geniji za Evropsku uniju, Srbija bi morala između ostalog i da puni budžet Evropske unije. Postoji ta legenda o tome da Evropska unija samo daje. Nije tako. Prosto ne bi bilo moguće da samo daje. Ona mora i da uzima da bi davala. Pa sve i da uzmemo jednu ovako prilično komotnu sliku, da je ona zdravo raspoložena da daje, ona je zdravo raspoložena i da uzme. A uopšte nije raspoložena da daje više. Predpristupni fondovi su prepolovljeni zbog krize u Evropskoj uniji. A i tu drugu polovinu možete dobijete samo ako imate projekte i ako su izvođači projekta iz Evropske unije. Na to se svodi cela priča. E tako, šta nam još poručuje Štefan File? Da će Beograd morati da ostane potpuno posvećen normalizaciji odnosa sa Prištinom. Posvećen u rečniku Evropske unije znači uradit ćete ono što vam mi kažemo. I da nastavi sa primjenom Briselskog sporazuma, kao i da pojača rad na približavanju evropskim standardima. Pogotovo kad je reč o vladavini prava. Ajde se ne lažemo. Da Evropska unija rešila da ovde napravi vladavinu prava, napravila bi za 6 meseci. Kao što može da pritisne za Kosovo da ovi pristanu na sve što traže Evropska unija, tako su mogli pristanu i na vladavinu prava. Pristali bi ovi naši da su ovi pritisli za Evropske unije. Naprotiv, Evropska unija odgovara ovde bezakonje. Jer samo u uslovima bezakonja od Evropske unije instalirana politička elita može da izvodi sve. Bez ikakve odgovornosti i bez ikakve kazne. U uslovima postojanja ozbiljne pravne države, odnosno vladavine prava, kao što kaže Štefan File, Briselski sporazum bi bio nemoguć. Ustavni sud bi ga oborio posle 3 dana, a ne posle 3 godine. Znači, uslov da bi se služilo Evropskoj uniji je da ovde ne bude vladavina prava. Svaka vladavina prava govori protiv srpske političke kvazi elite. Svaka, dakle, vladavina prava onemogućava postojanje ovakve političke elite. Ona je moguća samo u uslovima vladavine haosa i zavisnog sudstva. I tu se ne treba varati uopšte.
što je jasno kao teorema. E sad, kaže, File nas i dalje uči, tolkuje nam da normalizacija odnosa Srbije i Kosova treba da ide ruku pod ruku sa pregovorima o pridruživanju i tako dalje. Zašto? Pa da bi se bolje ucenjivalo, ruku pod ruku. Daju vam malo šargarepe, pa sošinu korbačem, pa malo šargarepe, pa sošinu korbačem. Tako to funkcioniše. Naravno, šargarepu ne daju meni i vama, daju političkoj eliti. Oni jedu šargarepu, za nas je uglavnom bič predviđen. Tako da, pitaju ga novinari zašto se u integracijama Srbije prenaglašava kosovsko pitanje, a unutrašnje reforme se stavljaju u drugi plan. File je odgovorio da to uopšte nije slučaj i rekao je majke. Šta to znači? Koja je zemlja imala ove uslove za pregovore? Nikada nijedna. Turska i Grčka su imale sporni problem, a Turska je zamrznuto članstvo u Europskoj uniji. Neće Turci da razgovaraju o Kipru. O njihovom delu, o ovom istočnom Kipru. Neće da razgovaraju uopšte o tome. To je njihovo. Tako Turci kažu, pa makar nikad ne ušli u Europskoj uniji. Parčence jedno malo. To je njihovo, oni to ne daju. Kakva je Europska unija, kakvi bakrači, tle se ne daje ni za šta. Tle se ne daje ni za šta, to nema nigde. Ovo je jedinstven primjer da ja znam, da se neko odriče dela teritorije bez muke. Bilo je oduzimanja delova teritorije bez rata, ali nije bilo bez veckanja oružjem nikada. Anektirana je Bosna i Hercegovina, zveckalo je oružje. Nije anektirana nego je vojskom anektirana. Nije anektirana na papiru, nego je vojska ušla. Zveckalo se oružjem na granicama Srbije. Anektirana je Sudetska oblast, anektirana je Austrija. Tačno, ali u senci nemačkih bajoneta. Ne zato što su Česi jedva čekali daju Sudet ili Austrija jedva čekala da pripadne Nemačka. Zveckalo se oružjem. Ovde se čak i ne zvecka oružjima. Ovde se Kosovo daje da bi jedna grupa od 1000 ili 2000 ljudi sačuvala svoje privilegije. To je razlog zašto se daje Kosovo. Jedini razlog. Sve drugo je manje važno. To, naravno, uvek će trčati neka priča, uvek će nešto biti tu kao priča. Mora prosto, eto, takvi su nam dobri običaji, mora nešto se priča. Šta je sad interesantno još? Izjava Aleksandra Vučića. Pita ga novinar na konferenciji za štampu da li će biti raspisan tender za Beograd na vodi. A on kaže zašto ne bude raspisan tender ako neko ima 3-3,5 milijarde dolara da to uradi. Šta nam time govorite? Zakon nije važan kada neko ima 3 milijarde dolara. To je poruka. Ko ume da razume i ko hoće da razume, to je poruka. Ko ima 3 milijarde dolara, taj nije dužan pošto je zakon. Kaže mi Dragan, a tako je, to je bila posljednja rečenica, sam mi kaže Dragana, šta hoćete da se vratimo u socijalistički poredak, ja neću. Dobro, ako on neće, onda nećemo, šta sad, ako je takva situacija, šta ja tu da kažem. Imamo li koga? Dobar dan. Dobro jutro, Dejan. Zdravo, Dejan. Ja sam u običaju da se javim prvi, ali... Ako si? Ja se izvinjam ako neko ovo iritira, ali šta će. Dakle, da počnemo od kraja, od PPV-a. Dakle, on je rekao, ovaj uličnim žargonom prevedeno, da svako ko može da podmaže, može i da učestvuje. Dakle, nije... Pa, eto, od prilike, kako ti kažem... ja ne znam kako bi drugačije moglo se razume. Možda postoji način da se razume drugačije, ali ja, brate, razumeh ovako. Ko može koverati ispod astava, taj može i da učestvuje. To je u stvari poruka. Kakav tender, zakon, bakrači, to uopšte nije bitno. I sledeća izjava je da su izbori u drugom planu. Izgleda da je veliki brat rekao da nema ništa od izbora. Pa ja stalno pričam da neće biti izbora, pazi, možda se i prevarim. Ali... iskustvo me uči ono, način na koji oni razmišljaju, ako ja poznajem način na koji oni razmišljaju, neće biti izbora. Nažalost ili na radost, suviše dobro poznajemo taj način. Mnogi od nas, mislim, na građane, dobar broj ljudi poznaje taj način.
Dakle, da su hteli da ih održe, raspisali bi zajedno sa Beogradskim. Pa nije kasno još uvek da se raspišu zajedno sa Beogradskim, do 29. januara imaju fore, a ja nešto mislim da će sad biti kao ipak je važniji su pregovori sa Evropskom unijom. Jesi vidio da su da izdata edicija maraka, poštanskih maraka povodom početka pregovora? Vidio sam i šta da kažem, zapaljen, zgrožen. Znači, šta sad treba da organizujemo, igre radničke, sportske ili kakve u čas početka pregovora, razumeš? Slet. E, vidiš, nije ti loša ideja se štafeta predaje našim političima. Da. Ali tri sleta, pošto sad više nemamo jednog četvrta. Neki su obožavali bronzani faus zvani štafeta. Ubre, mogu bi satima da pričam o tome. Mogu bi satima da pričam o kriptokomunizmu, mogu bi satima. Satima pa, pričamo. Ovo je u stvari isto što i taj komunizam, samo se drugim imenom zove, a sve ostalo isto, dakle. E, vidiš, nema više besplatnog školovanja u onim razmerama, nema više zdravstva u onim razmerama, nema više deljenja stanova u onim razmerama. Da, ovi čak ne daju ni neku iluziju da ovi su omogućavali biološko preživljavanje, a ovi ni toliko ne daju. Znaš šta me interesuje cijelo ove stvari? Ako su toliko pametni, ako toliko znaju sve o ekonomiji, i Vučić i ovi njegovi svi ovako na gomilu, kad su tako pametni, Saša Radulović, ovaj genija, kako se zove, Laša Krstić, što bre ne otvore privatno preduzeće i zarađuju pola miliona, milion evra mesečno, zašto rade za platu od 120-130 hiljada? To mi nikad neće biti jasno. Pa žrtvuju se. A to je... To je iz filantropskih razloga. Ne? Ja kad bih znao da zaradim pare negde, nikad ne bi radio za platu, veruj mi. Pa naravno, misliš, to je... Šta sad, 120 hiljada ti je tama, na pola miliona ti je evra malo? To je očigledno. S druge strane imamo, ne sa, kad je reč o Kosovu i Metohiji, dakle, nije samo to u pitanju, nego otvarat će nam i naredne delove teritorije će stavljati po znak pitanja. Ne? Recimo, nedavno je pojavio se predlog rezolucije u Evropskom parlamentu gde se u Bosni i Hercegovini traži uvođenje jedinstvenog nastavnog plana i programa. Mm-hmm, za celu teritoriju. Da. A volu ili nekom nižem biću ili svakom stvorenju, uključujući omebe, jasno je da to je nemoguće, to je neizvodljivo. To je neizvodljivo. Jer recimo u muslimanskom delu federacije u udžbenicima istorije stoji da je period otomanski bio period društvenog, ekonomskog i kulturnog razvoja. I sad kako ćemo da pomirimo to sa udžbenikom istorije u Republici Srpskoj i da napravimo jedan udžbenik? Jedan udžbenik? I šta mi taj udžbenik je važan na teritoriji Kosova? Pa mislim, ne znam, ali... Pa neboj da ne znaš, šta, Tači će da uči i njegova deca će da uče po našim udžbenicima, nema ništa toga. To je još jedna šarena priča. I oni iz Vojvodine, Vojvođaneri, misliš da oni jedva čekaju da uče po jedinstvenim udžbenicima? Da, i tako, i sledeće što se traži, recimo, je dalje prenošenje nadležnosti Republike Srpske na Bosnu i Hercegovini. Da, dosta nadležnosti, mislim preko 60 nadležnosti 64. Je već sada izvučeno. 64. Ostaje još ovo malo da se izvuče i da se utopi u federaciju. To je generalni plan, to je jasno svakome ko malo soli u glavi. Ali ne radi se o bukvalnom ukidanju, nego putem paralelizma institucije. Ma nema veze, ti ne možeš bukvalno da ukineš, ostaće prazna koruba, ostaće samo ime. To je sad cilj, to je u Evropskom parlamentu, kaže Jelko Kacin, uvođenje jedinstvenih planova i programa u obrazovanju je kao prioritetno, to mora hitno da se obavi. Mislim što, a Jelko Kacin je poznat kao obrazovan čovjek, on je završio opšte narodnu odbranu. Da. I društvenu samozaštitu, pa se razume u te stvari. Dakle, sprema nam se i pored pitanja Kosova i Metohije svašta. Dakle, ja ne znam gde će se oni zaustaviti ako se ne budemo baš uopšte bunili. Znači, ovo je strašno. Nijedna reč protesta, nijedna reč neslaganja, sve... Ma ima protesta i neslaganja, nego nema gde da se izrazi. Ovo je jedini medij u Srbiji danas gde možeš da izraziš protest i neslaganje sa nečim. I znaš šta mi je interesantno u celoj stvari? Ima ljudi koji se baš ovde jave da kritikuju ovaj medij.
Znači, jedini medij gde možeš slobodno pričaš u ovom trenutku u Srbiji. I baš taj moraš da kritikuješ. Ja se uvijek mislim, što se ne javiš na B92, na RTS, da im kažeš da ti se nešto ne sviđa? Pa tamo je cenzura i u komentarima. Ne, mislim, elementarno neko, ne zato što ja radim ovde, da se razumemo, to nema veze s tim. Nego prosto, to ti je jedina laza slobode. Pa jes. I baš ti to smeta. Pa ne znam, onda šta bi taj neko, mislim, niko nije operisan od kritike, niti treba bude izuzet, ali zavisi zašto se kritikuje. Ja mislim da trenutno kritikovati snagu naroda nema mesta za sad. Možda mi nismo, sigurno nismo najbolji radio na svetu. Pa, sa onim resursima koje imamo, a prilično su nam tanki pa, resursi. Pa resursi su štap i kanap, mislim. Štap i kanap. Zavisimo, bukvalno dnevno zavisimo od toga hoće li neko pomoći. I ovaj, stalno nam visi to, znaš, ono, materijalni problemi. Hvala Bogu, ima dobrih ljudi koji pomažu i sigurno sam da će biti još više. Ja da imam, ja bi dao, ali ja sam nezaposlen. Ma ne bre, ko, ne govorim o tebi uopšte, nemoj shvatiš pogrešno. Ko može, taj da, ne mislim ja sad treba da se uteruje porez za ovaj radio. Naravno, ali ja kad bi imao, ja bi dao. Međutim, negde cenim, znaš, da mučimo se i hvala Bogu ima dobrih ljudi koji pomognu, računam, pomoći će i neki drugi ljudi koji do sad nisu, da preživimo. I sad baš smo mi na meti kritike. Primio sam neki mail da me juče čovjek izgrdi me na pasija kola, što sam pričao o Živojinu Mišiću onako lepo juče. Nije trebalo, kaže on, bio mason i upropastite srpsko. Ja sam juče slavio slavu, tako da nisam sve mogao da slušam, ali... Ajde, molim te. Šta mi ne reče čovjek, da je Mišić bio mason, da sam ja budala, što ne gledam kako je taj upropastite srpskog naroda, Živojin Mišić, satro onolike Srbe i tako dalje. Da. Sačuje Bože šta mi čovjek ne ispriča. I mi se gledaju B92, tamo isto ne misle lepo u Mišiću, koji ti što, ne misliš i to je to. Pa mislim, kako satro, pa ne možeš vojnu operaciju bez gubitaka da izvedeš. Ma ajde, gde postoji vojska u kojoj se ne gine, ću ti molim te. Prvo protiv nas nisu ratovale bečke gospođice s lepezama, nego divizije upornih neprijatelja, dakle. Upravo sam taj isečak puštao iz Kolubarske bitke juče. To sam, pošto sam odgledao nedavno Kolubarsku bitku, ima na YouTube-u, pa sam zapamtio, i Valjevsku bolnicu. Yes. Tako da, prosto glupost, ali mi ćemo biti suočeni sa sve većom i većom revizijom istorije, dakle. Apsolutno, sa sve većom revizijom istorije i to već počinje bio bljutavo. Počinje bio bljutavo, dobro, uvek će se pružati otpor tome, kako ti kažem, nije to sad nešto... da neće biti otpora, nego ono što je važno, otpor će biti decentralizovan, znaš, svako će pruža otpor u sebi, a to je onda velika muka, znaš. Naprotiv, otpor ne treba da bude centralizovan, bolje kad postoji više žarišta. Da. I više kolona, jer neće moći sve odjednom da ugase, ako ugase jedno, ostaće sledeći ili će se pojaviti novo. Tako. Naravno, pa važno je da te iskrice stalno gore po Srbiji, tu tako treba da bude i što je najvažnije, ono što stalno ponavljam ovde, opet kažem ne zato što radim na ovom radiju, nego Srbiji su potrebna nova lica, novi ljudi. Jeste. Ovo je potrošeno sve. Do te mere istrošeno i potrošeno da više ne liči ni na šta. Evo, čitam na Newsnetu, ne znam da si gledao, kaže, samo jedan trenutak, kaže, Tadić spreman da bude novo lice na političkoj sceni Srbije. Da. A ja sam na Newsnetu sam pročitao nešto. Se govori o medijskoj istrošenosti. Ja sam preključe čitao intervju Brankice Stankoviću danas. Nevjerovatno kako se beznačajni ljudi bez obrazovanja, bez ičega, pretvaraju u medijske zvezde i vrhunske novinare kojima se daje to policijsko obezbeđenje i pročitao sam nevjerovatan podatak da je 173 građanina legitimisano u blizini, kad su se fizički približili Brankici Stanković. Da, znaš šta, ono što je zlo nasleđe ovog dosizma, u najvećoj meri dosizma, bilo je toga i pre, ali zlo nasleđe dosizma je da svako može radi sve. Da samo tvoj položaj u društvu određuje kome ćeš ti da budeš sajbija. Nema veze sa znanjem, nema veze sa biografijom, nema veze sa školovanjem, ni sa čim. Samo je pitanje ko je kome nadređen. I samo se o tome radi.
Naravno, to su uvijek zavije u principe, onda se kaže ja to zbog preduzeća jedem, ne zbog sebe i tako da, te priče. Da, zbog preduzeća jedem i neće da budem lep iz ličnih razloga, nego tako zbog preduzeća. Tako je, ali suština je vrlo jednostavna. Znači, uvijek se svodi na krajnje banalne stvari. Dosizam je doneo Dunsteraj u sve. Onog trenutka kad su studenti počeli biti potpredsjednici vlade, tog trenutka urušen ceo sistem. Dečko koji ne zna s koje strane se potpisuje virman, postaje ministar. Recimo, kako su se ozbiljne države ponašale. Najmlađi gubernator u istoriji Ruske imperije je Petar Arkadijević Stolipin, koji je postao gubernator u 43. godini. Eto. Pre toga je bio ono činovni pripravnik pa redom, znači kako, ne, nikakva preskakanja. U Engleskoj je bilo uobičajeno, ne znam sad da li još uvijek tako, da sudija krivičar ne može da ima manje od 50 ili 55 godina, ne mi veruješ, a ovdje to može da bude neko sa 27-8 godina, bez ikakvih problema. Moguće zato što ako, ja koliko sam pratio i gledao te snimke sa anglosaksonskih suđenja, i ovako, mislim, uopšte iz informisanosti, mislim da je tačno da ne može manje, i uglavnom su starci, kad pogledaš one snimke... A kako ćeš ti bez životnog iskustva da određuješ nekom 40 godina robije? Da. Što to je besmisleno, znaš? Mislim, evo, recimo, ja bi se sredio na tu prenaduvanu medijsku ličnost koja se zove Brankica Stanković. Dakle, pogledaj, ona vodi emisije koje se tiču suđenja i tako dalje i postupaka krivičnih, a ne razlikuje krivičnu prijavu od optužnice. U to sam se lično uverio gledajući Insider. Ona ne mora da razlikuje. Debatu prejavljeno 5-6 godina. Tad sam bio ne razlikuje ona, ne razlikuju ni druge novine, neke razne novine, ne razlikuju, hapse, ali kako, proglašavaju. Ali kako ćeš da vodiš emisiju, a da ne znaš, o krivičnom postupku vodiš emisiju, ne znaš da razlikuješ krivični od predkrivičnog postupka. A ne mora, pa niti ona to zna, niti ona iznad nje mari za to. Nekada, veruj mi, davno sam radio u borbi, pre 30 godina, sam pisao za borbu, to se peglalo dva puta. Prvo gleda urednik da vidi da li je sadržaj dobar, pa ako je sadržaj dobar, onda ide kod lektora i korektora, znaš da se to ispegla tekst, da se vidi da li to ima smisla, bre, ne možda lupetaš baš sve. Danas, to je bruka. Politika se srozala, a ona je još relativno i najbolja u Srbiji. Politika se srozala u smislu pismenosti. Da, novosti ne drže loše s obzirom na okolnosti. Novosti se isto ne drže loše. Pa dobro, to su sa tradicijom, novine, znaš, makar sa tom tradicijom pismenosti, ali oni su propali. Na RTS-u neću joj pričam kakve lupetanje idu. Ja se pitam da li imaju, recimo, za Blicom se pitao 5 miliona puta, je li imaju uopšte lektora? Ove devojke sa RTS-a, neki od njih, sa Pinka, ne mogu da izgovore rečenicu bez stilske ili gramatičke greške. Nema šanse da izgovore rečenicu. Mi trebamo da uradimo to, to je kod obrana. Ono, jer si opro zavese, znaš, ono, mislim, totalno ne razlikuju jer i jel, ne razlikuju ništa, znaš, ono, potpuno jedno neznanje, ali... S druge strane, obraćanje jedan drugom, ako se obraća, recimo, neki novinar koji se sa terena uključuje u studio u toku emisije, pa to je neko intimiziranje, pa Vlado, pa Mito, pa sve jedan drugom nešto ti, kao da su na nekom privatnom rođendanu, kao da nije centralna informativna emisija, mora neki formalizam da postoji i u obraćenju, ne može, razumeš? Da, pazi ono kao vest, kao kabinet predsjednika poručio 10 s lukom, i pivo. Recimo, poručio pivo. Može i tako. Ili ono, zamisli, svečana zahuska na otvaranju nove zgrade kanalizacije. Recimo. Mislim, stvarno. A ne bi bilo loše. Vidio sam takav naslov kad je Đilas otvarao kanalizaciju u Obrenovcu, novu zgradu kanalizacije. Pa moguće. Da, mislim, ili iznenada preminulo posle duge i teške bolesti u čituljama. Da, pošto iznenada. Da. Ili teška izraelska oklopna jedinica od 3 tenka izašla na pojas Gaze. Pa mislim, gdje postoji laka oklopna jedinica. U smislu, tonaže nije laka, znaš, ali kad se kaže, znaš, ono, 3 tenka, mislim, to ti je vod, pa. Nije ništa drugo, ajca kao nema veze, znaš, sve može prođe, jer smisao se više, pazi, kad smisao nije važan, onda uopšte nije važno na koji način ćeš da izraziš besmisao.
Potpuno je svejedno, besmisao može se izrazi bilo kojim rečima. Tebi je važno samo da iz medija izbaciš smisao, kritičku misao. Znaš, a onda je svejedno, ako je misao nekritička, ako je okrenuta prema oboženim političarima, ne obožovanim, nego oboženim... Mene od oboženih političara više nerviraju oboženi novinari. A oni šta će ljudi rade za platu? To mi je... Znaš, mi... mnogi od njih nemaju izbor. Pogotovo ono, danas. Recimo, mislim, čak i vrlo neinteligentni ljudi. Neki jedan preforsirani, pod znakom navoda, bard novinarstva, koji je napisao knjigu o atentatu na Đinđića ili mu je pisao neko drugi, pošto od škole ima kurs za narodnog milicajca. Nemoj da pričaš. Zna se na koga mislim. Ne znam, nemam pojma. Pa jedan iz vremena. A nemam pojma, pazi, stvarno nemam pojma, ali... Pa Miloš Vasić. Miloš Vasić? Da. Ti znaš kako on ima kurs za narodnog milicajca? Pa da, imam. Pa Tomas Truka. Bio je saobraćajac. Odlično. Ovaj, pa on... bio je na kursu 3 mjeseca. To je škola. Malo li je? Školan čovjek. Ne. Zato se onako radi preko kursa. I tako, tako mislim, mu sve ide, da. I on je recimo tih preforsiranih likova, na primjer... Mitropolit srpskog novinarstva. A ne razlikuje sudiju za prekršaj od sudije Ustavnog suda. E, pazi, postoji nešto što je važno, i da završimo ove sat emisije, da završimo ove... Postoji nešto, postoji ljudi koji su pametni, pismeni, obrazovani i tako dalje, koji su odlični novinari, ali služe tamnu stranu. Prosto, služe Darta Vajdera u srpskoj politici. Da. Odličan novinar je Boško Jakšić. Šta god se o njemu pričalo, to je čovjek koji zna da piše, koji je pismen, koji artikuliše misli i tako dalje. Sad što je on odlučio da lepo živi od toga što mu sve što je srpsko to mu je strano i to je druga stvar. Pa dobro, tati titino generala nije mogao da ispadne bolje. Jeste, ali nije vrana, znaš, nije nepismen, nije primitivan i tako dalje. Imaš na drugoj strani Nebojšu ovog Nenada Ilja Stefanovića, ovog šefa informativnog programa RTS-a, koji je izvanredan novinar. I on služi tamnoj strani. Odlučuje tako, hoće da živi bolje. Danas u Srbiji... A samo što pokušava da se dopadne u vas drstima i šeni tamo kao... Pa znaš, što ti kažem? Ba, kakva je razlika, ajde, između mene i Dragane i nekih glavanja sa RTS? Kakva je razlika suštinska? Samo u primanjima. Pa, dobro, i samo što ti imaš neko uverenje, a on nema... Ma dobro, zanemarimo uverenja, recimo da ih nema, ali uverenja su tamnica za mozak. Pusti ti to, uverenja su vrlo opasna stvar jer ti ometaju razmišljanje. Postoji nešto drugo što ja lično uvažavam kao mnogo važnije od uverenja, to je čast. Uverenja su, mogu se promene, čast je samo jedno. Oni su smisao u tome da su oni... Ljudi koji stoje sa manjerkom ispred svakog režimskog korita. E, to je to. E, sad među njima ima pismenih, ima i nepismenih, znaš. Isto tako među ovima sa uverenjem ima pismenih, ima nepismenih. I oni sa uverenjem, treba pogledaš neke sajtove na internetu, kad gledam kakva glupetanja tamo postoje među ovom srpskom omladinom i ovo, to je, znači, takve nebuloze trče kroz ono. Nekad mi dođe da plačem, nekad se smijem. Znači, potpuno nesuvisle priče. Internet je smesa svega i svačega. Dobro. Da, ovo. Ali, pazi, iz tog medijskog prostora i tu se izdvajaju neki. Znaš, ono, njihov uticaj počinje biva veliki u odnosu na njihov sadržaj. Jer, to je posljedica zatvaranja medija, ovo što se desilo u Srbiji, posljedica zatvaranja medija i ovih medijskih nesloboda potpunih, je pojava raznih internet portala koji su slobodni. Ali, da vidiš čuda, slobodni za lupetanje. I onda neki od njih koji su vrlo atraktivni u svom lupetanju, počinju da bivaju referentni. Zato što ne postoje ozbiljni mediji koji bi bili referentni, a koji su protiv vlasti. Onda ti se pojavljaju alternativni i naravno, ti kad hoćeš da nešto napraviš popularnim u Srbiji, može to meni da se sviđa ili tebi, ili ne sviđa, počne bacaš tarot, pronalazi Juri Masone, uvodi proročice i ti si car. Kako god to blesav izgleda, ako možeš još da preseče cecom, ono, onica, onica, zna, i onda sve ide super. A to ne znači da je to dobro. Pa naravno da ne znači, ali postoje ozbiljni internet portali koji su protiv vlasti. To nisu svi portali
mesto gde se može tako slobodno pisati, lupetati, da kažem, ali postoje ozbiljni internet portal. Postoji još jedna, još jedan medij koji nije slobodan, naravno, do kraja, ali se relativno dobro drži. To je ova televizija Palma iz Jagodine. Oni se drže relativno dobro u smislu da, da se usuđuju da povremeno daju prostor nekome ko ne misli kao PPV. Pa dobro, ima kod one Olivere. Olivere Mileteć. Da. E, i to je to. Znači, to ti je sve u Srbiji i to mogu ti kažem da, da mene to prilično iznenađuje, jer ovaj, ti znaš ko je vlasnik toga. Znam. I on, onaj, boga mi, šta god o njemu misli... Onaj to poznaje Beethovena, onaj gospodin. Poznaje Beethovena i sve stvari, ali čovjek ima petlju. Kakvu, da, znaš, ono, prosto danas dozvoliti da ti gostuje, recimo, neko ko je protiv vlasti na tvojom mediju, to znači imati petlju. Pa, to znači imati petlju. To je možda i simulirani ventil malo da... Možda je simuliran, ali ja nikada u Srbiji ne bi računao na simulaciju. Jer on će te pustiti da simuliraš, kao ajde se dogovorimo, kao ti pusti, a sutra će tuvati, jer ja što si pustio, pa dogovorili smo se, ja se s tom ništa nisam dogovorio. Jer ti živiš u vremenu sa ljudima kod kojih reč ne znači ništa, sutra može se okrene sve protiv tebe. Tu vrlo, vrlo opasne stvari se tu provlače. Ja mislim... da je internet, da će internet gerila da uništi, uslovno kažem, režimsku propagandu. Ta tvrđava koju, koju oni imaju, njihova ta tvrđava je zastarila. Ja se bojim da će internet gerila doneti više zla nego dobro. Pa sad, dobro, ali jedino oružje koje imamo u borbi protiv ove režimske priče je internet. Da, da bi... kada je ovako zasnovan kao snaga naroda. Kada je zasnovan kao snaga naroda, znači da može se javiš i ti, da može se javi i pukovnik koji je levičar, da može se javi i Erdoganović koji u osnovi uvijek istu priču priča, znači da mogu svi, inače, ti pogledaš internet portale, onog trenutka, ako si na nekom desničarskom portalu, pa pitaš, pa ha, možda je Nedić bio i kolaboracionista, tog trenutka, ba, nema više kod njih razgovora. Po mojom mišljenju jeste bio kolaboracionista. Pa to probaj na Vaseljanskoj da kažu, pa viš kako se provedeš. Na primjer. Ja, ne, znači, tamo ne bi bio dobrodošao, ali... Ne da ne bi bio dobrodošao, nego bi bio brzo otišao. Ti ljudi moraju da shvate da, da sloboda nije samo za nas. Ne, ne, ne žele. Ne shvataš, Srbi uopšte nemaju ideju slobode. Srbi imaju ideju, uglavnom, u 95% slučaja, samo da budu kalif umjesto kalifa. Mnogi na srpskoj političkoj sceni, ali mnogi, bi rado seli u fotelju PPV-a i nastavili sve isto. A to... principijelno su oni, jeli, pa i on je bio za slobodu medija, tako, kad je dolazio na vlast. Da. To mu je bila najvažnija stvar. Da, da, da. A, i gde smo sada sa slobodom medija? Pa, za, što se tiče sadašnje slobode, Tadić deluje za nijansu malo manje gadano od PPV-a. Pa ne znam, sad ja ne mogu to da ocenim, znaš, niti mislim na taj način da ih ocenjujem, ali ovaj, ono što mene brine jeste što kako koja vlast se promeni, medijske slobode u Srbiji su sve manje. Tu ne mislim na medijsku anarhiju, da se mi razumemo, mislim baš na medijske slobode. Ovo nije anarhija, ovo je vrlo sistemski urađen. Ne, ja sam zagovornik baš ono da postoje uređivačke politike, nije to greška da postoji uređivačka politika, to treba da postoji. Zašto? Pa da ne bi jedan medij bio, ono, znaš, ako nema uređivačku politiku, vrlo brzo će postati nekonzistentan, postaće mekan. Ali uređivačka politika mora bude široka. Ne može da bude, ono, ovako ima da mislite. Ti da čutiš kad sa mnom razgovaraš. Kao što je Bujošević izbacio Slobodana Antonića iz rubrike Pogledi. E, vidiš, to je dobra priča. Iako Slobodan Antonić sve samo nije radikalan, nije neki, znaš, on radikalan tip, ali potkazuje istinu. A u zadnje vreme je sve oštrije. Pa dobro, iznervirao se, čak i on. Poslednjih jedno godinu dana je vrlo oštar baš, što nije njemu svojstveno bilo, ali... Pa sve manje i piše, sve ga manje ima. Pa jeste, poslednji članak iz novembra. Koji da, ja, da. Deo... Ja se izvinjam opet što sam odužio, ali ništa. Mislim da nisam bio dobar. Ne, uvek je dobar razgovor. Hvala ti što si se javio. Mi idemo na jednu kraću pauzu. Sa vam smo ponovo za nekih 10 minuta.